Ei! Ciao! Ivana ima malu, ne malu, nego veliku tremu, s obzirom da je ovo Ivanino prvo uključivanje po pitanju generalno ja oglašavala duže. Žao mi je što na društvenim mrežama nisi aktivnija, ne zbog te tvoje samopromocije, nego zbog toga što sam ja uvidio da sam stvarno imao koga i da branim unutra. Znači, predivnu ženu, ti si stvarno divna. I ovo nije muvanje, ovo nije, mislim, mi to znamo, ti i ja znamo kakav kontakt imam, trebam uopšte insinuacije na bilo šta. Znači, samo hoću da i ti kažeš, eto, ljudima, pošto je ovo poenta čitavog ovog poziva i poenta čitavog ovog našeg lajva, je da i ti stvarno kažeš tim novinarima da malo stanu, da malo povedu, ti nisi krivac ni za šta. Znači, oni žele da te naprave najgorom, žele da te naprave kao da je tebi bitna imovina, znači, kao da je tebi bilo bitno šta ti da si htjela, ti si imala mnogo puta, pa ja neću, ti nećeš da pričaš o tome, ali ja ću da pričam, ti si imala direktno pozive da uđeš milion puta, ti si pokazala se. Hvala im na tome, jesu bili, velike cifre su bile u pitanju, ali to jednostavno nije moj svet. Kao što se stidim od ovoga, ja ne bih voljela da budem na televiziji i to je jasno svima, bar ljudima koji me znaju. Ali mislim da ništa ne bi bio problem i svi ti naši komentari i uopšte taj, da kažemo, naš prijateljski odnos, da si ti žensko, a pošto si muško, to je to. A ja ću isto tako dočekati tetanadicu, koju i Znam podržavam to. Pa ceo svet pričali smo i mi već o znači, tome. Pričali smo mi o tome već, da. tako da ljudima ako smeta, meni je jako žao, zato što ja želim da imam u životu nekoga ko će tako da stane iza mene, jer ti si pokazao da si dobar čovek, da si dobar prijatelj, stao si iza mene, a nisi me znao samo iz ispravnih stavova, tako da ja želim takve ljude kod sebe u životu, a sad oni ako hoće da prave od toga haos, neka prave. Ali meni je žao, znači žao mi je jer ja sam tamo zdušno, znači ja sam stvarno osjećao sve ono, ja nisam mogao, ja sam i pričao, nema šta, sad sam ja van realitija, niti me zanima realitija, meni je super na polju, ali ja sam stvarno zdušno branio ne tebe kao tebe, nego osobu koja je u tom trenutku bila povrijeđena i prevarena i nisam želio uopšte da, znači nikada u životu nisam znao da ćemo da stupimo u kontakt bilo kada ćeš ti da osjetiš potrebu da se meni zahvališ za sve to i tebi hvala, ali ja ne mogu da vjerujem da neko ima potrebu da tebe prlja. Ajde, zbog čega? Zbog toga što si se zahvalila, evo, znaš mog rođenog brata. Osjetila si potrebu da treba da mi se zahvališ. Mi smo sa par srca, to nisu ona crvena srca, Tako ljubavi. je, to nisu ljubavna srca, bravo, dobro si rekao, da. Meni nije, eto, ljudi ne mogu da shvate to. Znači, ljudi gdje god vide lijep komentar s jedne i s druge strane, znači, to je haos. I nema ni veze, ne mogu o tome uopšte ni da sad pričam, samo hoću ljude da zamolim. Znači, ljudi, sve što imate prljavštine da bacite, bacite na nas koji smo griješili u reality, griješili, ova žena, znači, nema jednu mrlju, jednu grešku. Nemojte da je udarate. Ja ovo pričam kao tvoj drug. Znači, stvarno, kao neko kome si mnogo dragi, ko te voli, nemojte da je udarate, da stavljate naslove. Nema potrebe da se ona tuži sad s vama, da čuda. Nemojte da je stavljate naslove, pravila sa mnom, dijete. Kad ona je 7 godina u braku pokušavala, nije pokušavala, to su njene bolne teme, ne udarajte na bolne teme. Znači, ne prljajte ovu ženu. Znači, nju ne prljajte, prljajte mene, prljajte onoga tamo kojeg treba da prljate. Ona neće na tu temu da priča, ja je razumijem, ima spor sa njim na sudu, mislim spor, to šta se, tako da, evo Papire ja. da se razreši, da, papir. Da, tako da, Ivana vam je divna žena, ja sam srećan što sam, eto, šta god u životu, bili drugovi prijatelji, bili u vezi, oženio ovu ženu, znači ljudi, mi nemamo nikakve insinuacije na to, ali vi ćete mene stvarno da nasjerate, šalim se, oni se stvarno da me nasjeraju da ja Dobro, dođem. sad ti daj, sad ti nastavi, da. Ne, šalim se. Znači, molim sve ljude, evo Bogu hvala, gleda dosta ljudi, sad će svi oni da prenesu jedni drugima, da kažu, znači, ne trebate u ženu da linčujete. Ni za šta nije kriva, nemojte da je stavljate...